Ahí más está. Ne znam šta igramo. Ne govorim, brate. Imaš 7 game-ova. Aha, naravno. A daj jedan fight da izvolj. Best start partija hoću fighta, to je ništa više. Što ti ruči? Halo. Ko ti Jogiša? Reci Jogiša, 200 HP i... Šta? Šta ti fajtam? I sa onim, brate, koliko zapravo third party? Odmaže. Imam 3 medkita, 4 floppera, ali imam 100 helta, nemam ništa. Dobro, 2 kilo ovo spawn je dobro. Šta ti? He's not yet done. I am 3 kilo, sad će mi for endgame. Brate, dule mi u gejmu, najbolje... A sad sam ja kriv. Priznajem. Loš play. Nema šta.
Куда ты, по-моему, тянешь флаг? Найс. Олег има све медаљоне. Lik me ubio sa jednim killom. Zato što nisam hteo da riskam da mu jumpam.